Cilj ovog projekta na kojem radim je za sve Albance na Kosovu, u dijaspori, u Albaniji. Radim na zajedničkom projektu na njihovom ujedinjenju. Albanci u svetu su bili ujedinjeni 90-ih isključivo u svrhu oslobađanja Kosova. Bio sam sa njima kada su proglasili nezavisnost. Albanci su dobili i došli su zajedno da slavimo. Sada je vreme posle nezavisnosti za poslednji korak. Da svi budemo zajedno, da se ostvari ovo dostignuće. What happened 10 years ago was the government in Belgrade told us, the mission at the OSCE, that there had been a battle here and that they had killed 15 KLA soldiers. And we thought there was something unusual about the story, so we came out here, myself, some of my OSCE associates, and we discovered that there weren't 15 dead, there were 45. And they weren't KLA soldiers, they were old men, they were boys, they were people from the village of Račak. Na osnovu njegove odluke, što ljudi zaboravljaju, doneta je odluka, direktna odluka o agresiji i napadu na Saveznu Republiku Jugoslaviju, dakle, pre svega na Srbiju, manjim delom na Crnu Goru, dakle, i istovremeno, kao posledica rezultata agresije, U 2008. godini doneta je odluka o priznanju od strane velikog broja zemalja u svetu takozvane nezavisnosti Kosova. Dakle, to su dve strašne posledice koje su rezultat rada Vilijema Vokera. Dobroveče. Izjave Vilijema Vokera podigle su pravu buru u srpskoj javnosti i gotovo nikakve reakcije u svetu. Tim povodom, između ostalog, Srbija se na današnjoj sednici obratila Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Voker, Olbrajtova i Ahtisari, u kako se spekuliše završnici briselskih pregovora, zatim zapaljive izjave kosovskih lidera, da li je sve to deo scenarija o Velikoj Albaniji ili samo debata za domaću javnost? Moji gosti su Ivica Dačić, prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova. Dobroveče. General Goran Radosavljević, bivši komandant žandarmerije. Dobroveče i vama. Dobroveče. I Nedžmedin Spahiju, profesor Univerziteta u Prištini. Dobroveče. Dobroveče. Hvala svima što ste došli u emisiju. Predložim na početku da pogledamo deo izlaganja ministarke pravde Nele Kuburović, koja je u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija predstavljala Srbiju. Na Kosovo i Metohiji je sve krenulo od laži koje su plasirali ljudi poput Vilijama Vokera, koji danas čak ni ne krije svoje veliko albanske ambicije i projekte, a poznato je da se protivi i specijalnom sudu koji treba da procesuira zlodela počinjena od strane takozvane oslobodilačke vojske Kosova. Međutim, Vilijam Voker, koji je bio na čelu kosovske verifikacione misije OEBS-a i dužan kao zvaničnik te organizacije da postupa objektivno i nepristrasno, zloupotrebio je svoj mandat i misiju OEBS-a radi ostvarivanja ciljeva koji su danas razotkriveni i sastoje se o formiranju nezavisnog Kosova i Velike Albanije. Neostvarivanje misije OEBS-a na osnovu sporazuma od 16. oktobra 1998. vršenje velikog pritiska na Helenu Rantu da svoj fonezički izveštaj modelira prema željama Vilijama Vokera, slanje lažnog izveštaja o navodnom masakru civila u selu Račak, sami za sebe, a posebno u kontekstu nedavnih izjava Vokera o planu stvaranja Velike Albanije, jasno govore da je delovao na način koji predstavlja zloupotrebu mandata OEBS-a, a time i kršenje rezolucije 1204 3 Saveta bezbednosti iz 1998. godine. U tom kontekstu uloga Vilijama Vokera se ne može okarakterisati na drugi način do korišćenja pozicije u jednoj respektabilnoj međunarodnoj organizaciji, OEBS-u, kako bi se stvorili politički uslovi za donošenje odluke o agresiji na Saveznu Republiku Jugoslavije. Šta je cilj ovakvog obraćanja u Savetu bezbednosti, gospodine Dačiću? Ovo je redovna sednica Saveta bezbednosti posvećena izveštaju specijalnog predstavnika generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Ona se održava jednom u tri meseca. Ali je današnja sednica bila specifična i zbog toga što su se umeđu vremenu desile sve ove stvari, ovakve izjave i aktiviranje ponovno Vilijama Vokera, tako da je to svakako dalo i određene motive da mi to iznesemo u obraćanju Savetu bezbednosti.
Pre svega zbog toga što u to vreme, krajem 90. godina, nije se dijalog vodio u Prištini, nego u Briselu, nego su Ujedinjene nacije imale veoma aktivnu ulogu na Kosovu i Metohiji. Posle dugih razgovora Srbija je pristala na tu verifikacijonu misiju OEBS-a. Ali, kao što sada vidimo, i zato ja bih samo upozorio na to da ovde ne treba nijedan od ovih segmenata uzimati izolovano. To je samo jedan deo, jedno parče mozaika koji postoji, a taj mozaik jeste u tome da je to bila jedna organizovana priča od stvaranja OVK-a, njegovog pomaganja u naoružavanju, pa do legitimizacije njihovih ciljeva i, kako je to i na političkom savetu NATO-a rečeno nekoliko meseci pre Račka, čekanja nekog događaja koji bi mogao da podstakne međunarodnu zajednicu da od političkih sredstava se okrene vojnoj intervenciji, da time da legitimitet za vojnu intervenciju. I tome je upravo poslužio Račak, koji je, kada je William Walker odmah posle dolaska u Račak, već na prvi pogled dao izjavu da je reč o stravičnom masakru, da su ubijeni civili, da je reč o mučenju ljudi, da su oni masakrirani čak i posle ubistva, znači da su im nanete povrede posle smrti. Ništa od toga nije dokazano kasnije, ali kao što prošlo je od Račka, koje je to 99. Ovo je 18 godina je prošlo. Znate, kad se neke stvari tako dese, onda se vremenom dođe ipak do toga da se prizna da nešto nije baš bilo tako. Evo, Blair i Velika Britanija na kraju su došli do toga da ipak u Iraku nije postojalo baš to oružje zbog koje su izvršili invaziju na Irak. S druge strane, podsjetit ću i to da je takođe bila raskrinkana još jedna medijska inscenacija, a to je da kada je Irak izvršio invaziju na Kuvajt, tada je bila poznata priča o tome da su Iračani izbacili iz inkubatora 13 beba kuvajtskih. Tu priču ispostavilo se, je ispričala u američkim medijima ćerka kuvajtskog ambasadora u Sjedinjenim Državama. I sve je to na kraju. Ali Račak nije dočekao da se istina o svemu tome objavi. Pri tome, naravno, ali godinama je Helena Ranta, finski patolog, pisala o tome. 2010. godine je još Walker govorio o Velikoj Albaniji. Da vas pitam, Olivera, pošto znam da vam pomogne malo u vođenju emisije zbog glasa. Zahvaljujem, možete odustati sad već. Gospodine Radosavljeviću, vi ste bili, pomozite. Buri, jeste vi znali ko je Helena Ranta? U tom momentu ne. A znate čime se ona bavi? Šta je ona? Patolog finski. Zašto? Ne znam za... Evo, ja ću vam reći, to piše u njenoj biografiji. Znači, Helen Ranta je, evo, i pokazat ću vam odluku kako su je imenovali. I to je zaista pravo čudo na koji način je... Ovo je iz Helsinkija dopis, gde se šalje forenzički tim, na čelu sa Helen Ranta. Ona je, znači od 16 članova tima, ona je vođa tima, ona je odontolog. Znate šta je odontolog? Šta je? To je medicinska specijalizacija koja se bavi proučavanjem zuba. Pa, bez ikakvog sarkazma, mislim da je to ponajmanje bila tema onoga o čemu se radilo u Račku. Ali kako god, ona je potpisala izveštaj, ona je pisala da ga je pisala pod pritiskom. Na koji način je ona odabrana da tako bude? Kakva ona znanja poseduje o tome? Ali to sam pričate 2017. godine. Nijedna vlada nije pokretala to pitanje do sada. Evo, to je sve objavljeno od strane naše vlade još 2000. godine. Znači,
Sa te strane, ali ne ulazim sada u to, hoću da kažem da je očigledno ona odigrala određenu ulogu. Njena glavna uloga je bila u to da je očigledno da je rekla da je reč o nenaoružanim licima. Na osnovu čega je ona to utvrdila? Na osnovu čega kad nisu izvršena ispitivanja, nije tražio barutne čestice na rukama onih koji su tamo poginuli. Sve u svemu, hoću da kažem da je očigledno to iskorišćeno kao laž, je iskorišćena kao povod za bombardovanje Srbije. Ali niko o tome se nije osvrnio. Clinton je rekao, šta je Clinton rekao? Ubijene su žena i deca koji su natrenili da kleče. Ubijene su samo zato što su Albanci. Pa evo vam šta je u Hagu pokazano, ko su žrtve. Zašto je onda Voker za ovu vladu, zašto je on opasniji i zašto je odgovorniji nego Clinton? Prema porodici Clinton koji su albanski lobisti, naša vlada se odnosila s uvažavanjem. Svaka od prethodnih. Da kažem jednu stvar, prema Billu Clintonu, znači prema tadašnjim onome što je radio, ja moram da kažem da mi nikad nismo pozitivno reagovali na sve ono što je on tada radio. Sa druge strane, Voker je bio taj koji je izvodio taj prljavi posao. Ali da ne govorim sada ja o tome. Gospodine Radosavljeviću, vi ste predvodili posebne jedinice policije u akciji Račak. Šta se tamo zapravo dogodilo? Vi ste o tome govorili u filmu čija je tema Račak. Nekoliko puta sam ja o tome govorio u to vreme. Mislim, ja sam govorio o Račku odmah posle izvršene akcije. Jer jednostavno videli smo da je cela priča napravljena da bi došlo do kao kidač za bombardovanje. Jednostavno, jedna porodica koja je tamo živela bila je odgovorna za ubistvo nekoliko policajaca. Štab je na osnovu svih podataka doneo odluku o intervenciji da pokušamo da uhapsimo ljude za koje smo znali da su izvršili ta ubistva. Napravljen je plan, znači prijavljeno je OEBS-u da će se toga i toga dana izvesti operacija. OEBS je došao, pripadnici policije su krenuli u akciju i sada, mislim, nema dovoljno vremena da ja vam objasnim, na kraju krajeva i u filmu je to objašnjeno, kako je tekao tok akcije. U svakom slučaju, mi smo zauzeli selo, videli smo da unutra nema nikoga, jer naši osmatrači su tu bili par dana ranije, znači mi smo pripremili akciju, osmatrali. Tu su imali veliku pomoć pripadnika Sekretarijata unutrašnjih poslova tada iz Uroševca, koji su radili tu na terenu, koji su poznavali teren. I mi smo imali potpune podatke o stanju. Znali smo da u selu koje je brojalo, ja mislim, nekde oko 2000 stanovnika, nema ni žena, niti dece, sem ljudi koji su naoružani i koji su u... ja mislim da je to škola bila, tu im je bila baza. Oni su potpuno bili naoruženi. Ja ne volim da koristim reč teroristi. Teroristi su ljudi koji ne koriste konvencionalna sredstva, naoružanje, opremu itd. Oni su bili tada vojno organizovani. Oni su imali štabove, komandante, komandire četa, komandire vodova. Imali su uniforme, imali su oznake, imali su radiovezu. Znači, sve što definiše jednu vojsku. Po zauzimanju sela videli smo da u selu nema ni žena ni dece. Borbe su trajale, ja mislim, negde do 3-4 sata posle podne od ranih jutarnjih časova. Kada smo mi konačno uspostavili kontrolu nad čitavim selom, jedan deo tih naoruženih ljudi je uspeo sigurno da se izvuče, jer je teren prilično nepristupačan, težak. Pokušali smo da uvedemo istražne organe. O svemu je obaveštavan štab, načelnik sekretarijata u Uroševcu, štab u Prištini i tako dalje. Pokušali smo da uvedemo istražnog sudiju i ljude koji treba da izvrše uviđaj iz policije. Međutim, nismo mogli, jer je umeđu vremenu njima stiglo pojačanje iz dva sela. To su selo Lužak i Petrovo, koje se nalaze
na većoj visinskoj, na većoj nadmorskoj visini od Račka, tako da su oni bili dominantni u nas. Otvorili su vatru iz minobacača, iz automatskog oružja, iz mitraljeza. Toga dana nismo mogli da izvršimo uviđaj, jer je bilo zimsko vreme, januar je bio, i brzo je pao mrak. Uveli smo četu posebnih jedinica policije odmornu, koja treba da obezbedi lice mesta, da se ništa ne dira, ništa ne pomera, jer bilo ko da uđe, znači istražni sudija je tada bok. Kada uđe istražni sudija, on rukovodi svim ostalim dalje stvarima. Ne smeju da se diraju tragovi, da se ne bi poremetili oružje i tako dalje. Mi smo sve to slikali i imali smo jednu ekipu iz Associated Pressa koja je tada bila sa nama, koja je sve to dokumentovala. I ja moram da se njima zahvalim, jer zahvaljujući njima danas imamo istinu. Međutim, izveštaj OEBS-a govori nešto sasvim drugo. Izveštaj OEBS-a, ovo što je gospodin Dačić rekao malo pre, političke odluke su jedna stvar. Politička odluka je bila da se tada Jugoslavija napadne. Njima je, po onome što ja znam, trebalo 14 nedelja da pripreme operaciju i za tih 14 nedelja su morali da nađu jedan okidač da bi to uradili. Znate, ne možete da bombardujete neku zemlju, jedan narod, bez nekog povoda koji mora da bude jak. Vi kažete da ste bili nagrađeni u NATO bazi i da je slučaj Račak kao primer jedne takve akcije ušao u udžbenike NATO-a. Ja sam o tome govorio. Dva puta sam bio, me primio tada generalni sekretar NATO-a, gospodin Robertson. Posle tog drugog puta otišli smo u Stuttgart, u bazu NATO-a za Evropu, gde je i vaša televizija bila prisutna i koja je snimila sve to. Tu je bilo, ja mislim, negde oko 250 oficira iz NATO-a koji su slušali i koji su znali u principu o čemu se radi. I oni su tu akciju, NATO ima običaj da sve akcije u svetu, za koje oni procene, da su izvedene na neki drugi način, stave u udžbenik, kako su nam tada rekli, kako su meni rekli, da bi slične akcije u svetu rešavali na taj način. Tu knjigu nisu mogli da nam daju. General Fulford je tada rekao da ne može da da knjigu zbog tih ostalih akcija koje se nalaze unutra, ali da je ta akcija uvrštena u knjigu. Koliko je žrtava bilo u toj borbi u Račku? Na strani policije prvog dana imali smo jednog ranjenog, to posle podne, i imali smo treći dan kada smo ponovo morali da zauzmemo Račak da bismo došli do tela. Ja sam insistirao tada pred štabom da izvedemo ponovo akciju da bismo došli do tela i da bismo dokazali da nije bilo nikakvog masakra. Tada smo imali jednog poginulog pripadnika posebnih jedinica policije koji je bio iz Uroševca i još trojicu ranjenih. A na suprotnoj strani? Pa po izveštaju onom koji je, ima, ja mislim, 45. Navedeno. Među njima ni jedan civil. Možete nijedan to odgovorno civil, da tvrdite? Odgovorno tvrdim, znači bio sam prisutan, odgovorno tvrdim i tvrdio sam od prvog dana da je to tako bilo. Ni jedan civil, ni jedna žena, ni jedno dete nisu bili u selu. Gospodine Spahiju, da li su važni... Važno da se događaj iz prošlosti danas potpuno istraže i obelodane, posebno ako je bilo nekih manipulacija. Da, važno je. Naravno da je važno da se uvek iskazuje istina. Ali to što ovaj gospodin Dačić vezuje izjav Williama Walkera kad je on bio na dužnosti i sad kad je jedan penzioner, obični penzioner, mislim to nema smisla. Jel, naravno, svaki ljudi se ne pensionišu zbog nečeg drugog, sem zbog toga što ih pušta ovaj zdravstvena i mentalna sposobnost, pa zbog toga izađu u penziju. I to, znači, izjave jednog pensionera, ovaj, političke izjave, su sasvim nevažne i oni služe samo da neko manipuliše s njima, u ovom slučaju srpska vlada koja to upotrebljava čak i u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Taj penzioner, kako kažete, ima veliki ugled među Albancima na Kosovu. On je to govorio na godišnjici stranke Ramuša Hirah Hrdinaja. Pa ima ugled zbog toga što je on učinio tada, jer zaista
Ja nisam upušten u detaljama tog slučaja, mislim, nisam tad ni se nalazio na Kosovu, ali ljudi se znaju, žrtve se znaju ko su. Te žrtve su događane na teritoriju koja je bila kontrolisana u to vreme od strane srpske države. I vi možete da kažete da su njih ubili Marsovci, da su ubili... To su žrtve koje su poginule u borbi. Taj slučaj nije nikada procesuiran u Hagu kao zločin protiv civila. Kako može u borbi da se sve nagomilaju na jedno mesto? Mislim, to samo da budu... Mi smo videli prizore kako su sve žrtve bili u jednom jazu. Šta to tačno znači, to što govorite? Znači da su oni pokupljeni i da su egzekutirani. Mislim, to je značajno. Možemo kazati da je to, vidite, sama činjenica da kaže koliko je bilo žrtva sa druge strane. Kad bi toliko 45 boraca, mislim da takve bitke na Kosovu mi sad nije bilo. Mislim, osim na Košare... Vi tvrdite da će ljudi doneti na mesto sukoba? Ne. Je li to moguće? Ako, mislim, ne, nije bila takva borba kao što ovaj... Gospodin želi da prikaže da su tamo bili jako OVK i da mi znamo da to nije bilo tako. Mi znamo da ipak mogla biti neka pucnjava, neki to da su oni obično bežali kad su to jedine borbe koje su bile u nekom načinu prave borbe su bile na Košaru. I to se znalo. Mislim, to je bilo frontalna i da ima žrtva i s jedne i s druge strane. Ali ovdje, kažete, jedan poginuli policajac ili dva ranjena, a s druge strane 45 žrtava. Mislim, to ne možete logički prikazati. Šta to znači u vojničkom, u vojnom, u policijskom slučaju? Prvo, naša jedinica je bila izuzetno pripremljena i obučena. Mi smo akciju izveli u noćnim, ranim, jutarnjim satima. Znači, faktor iznenađenja je tu bio, dok su oni bili opušteni jer nisu očekivali da možemo da dođemo sa te strane sa koje smo došli. To je jedan od razloga zbog kojih je ta akcija ušla u udžbenik, jer je izvedena na malo neobičan način. Naravno da su bili svi naoružani, tu je po dokumentima koja smo našli tamo, koja smo dali našim službama, tu je bilo 100 i nešto pripadnika vojske, oslobodilačke vojske Kosova, kako su oni takozvane oslobodilačke vojske Kosova, kako su je ona zvali. Kažem, taj jedan deo se sigurno izvukao, jer je pripadnika policije u tom momentu bilo malo. Tako da, zbog toga... Ja bih vam predlagao nešto drugo. Dakle, ide televizija RTS i sve članove porodice, ti koji su interviše, da kažu da... Snimljen je film koji je emitovan na RTS. Da, vi ste snimljen film, ali mislim, vi ste pravili intervju sa generalom, ali ne sa ovoj porodicama žrtava. Da kažete, da li on bio pripadnik, da li je bio naoružan... Mi smo slušali drugu priču, da ovi ljudi koji su bili egzekutirani, da nisu imali ikakve veze sa KLA i sa borbama. Jednostavno je to bilo za zastrašivanje, što u neku ruku je išlo u prilog u KLA, jer oni su... Šta vi hoćete da kažete? Da je u pitanju zločin prema civilima? Da, da. Zbog čega? Onda bi sigurno takav zločin bio procesuiran u Hagu. Ili mislite da je... Da li vi odgovorno tvrdite zaista to što sada pričate? Ja vam kažem jednu stvar. Ja nisam studirao tu stvar. Nisam bio u Rečak. Ja kažem ono što mogu da prosudim na ono što sam vidio. Te ste to slušali na televiziji? Da, izjave na televizijama, članova porodice poginuli. To je zvanična verzija koja... Da, mislim, i na osnovu vi hoćete da kažete, mislim, ipak su tu 45 žrtava.
Ipak, sa ovoj poziciji mi trebamo ipak se pokloniti žrtvama, a ne i dalje nakon 18 godina da i odalje, kako da kažem, pričamo o njima kako su bili oni krivi. Krivi su bili i ubijeni. Dobro, mislim, ako mogu da ja samo dodam ovde oko ovoga. Znači, ovde niko ne spori da su poginuli ljudi. Niko ne spori da je pre toga bilo žrtava među policajcima, da je ta grupa koja je između ostalog bila u tom rejonu imala više tih napada na policajce, pa i na Albance koji su bili pripadnici rezervnog sastava policije, o čemu postoje dokumenti. Izdate su knjige na tu temu sa izjavama svedoka. Ovde je reč o nekoliko činjenica. Prvo, ta izveštaj OEBS-a o kojem govorim je odbijen, odbačen kao dokaz pred Haškim tribunalom. Znači, taj izveštaj OEBS-a, na osnovu koga je Srbija bombardovana, je odbačen. Pretresno veće donelo odluku da do daljnjeg odbije uvrštavanje u spis predmeta izveštaja OEBS-a o stanju ljudskih prava na Kosovo i Metohiji. Nije prihvaćen kao valid. A ja ću vam reći šta sad, samo da se podsjetimo šta su u to vrijeme govorili. Pa sećate se da su govorili da je Robin Cook je tada izjavljivao da je 100.000 Albanaca ubijeno u ratu na Kosovu. Međunarodni komitet Crvenog krsta je rekao da 11.000 žrtava ima na Kosovu, uključujući i nestale, uključujući i Srbe. Ne. Ali ipak i 11.000. A uključujući i Srbe. Ali nije 100.000. Drugo, William Clinton, Bill Clinton je rekao da su deca, žene i deca. Pa gde su ovde žene i deca? Postoji jedna žena, izvinjavam se. Tačno da je to žena. To je ćerka ovog lokalnog komandanta. Koja se borila sa puškom u ruci. Koja se borila u njenoj kući je bio štab. Je li tako? Takođe, tada je rekla Madeleine Albright da su žrtvama prerezani grkljani. Čekajte, o čemu mi pričamo? Pa znate kakve su to optužbe? Pa Biden je tada rekao da Srbe treba sve staviti u koncentracioni logor. Na osnovu svega ovoga, izvinjavam se, ja vas nisam prekidao. Znači, što se toga tiče, ja samo hoću da kažem da Vokeru još niste samo dodelili bulevar u Prištini. Sve ste mu dali. On je počasni građanin Albanije. On je dobio medalje. Znam kako se zove ta medalja. Spomenik. Gospodine Dačiću... Ja ne kažem da on nije zaslužio to da dobije. Pa ja kažem da nije zaslužio. On je kreator lažnog motiva i povoda za bombardovanje. Da ima neke pravde, njemu treba da se sudi. Ne kažem ja da međunarodna zajednica nije trebalo da odigra svoju ulogu, ali nije smela da laže. I u tome jeste stvar. Ovde nije reč o tome da li je neko ubijen ili nije ubijen. Ovde je reč o tome da se reklo da su civili, da su oni streljani. Istraga, znači obdukcija, zajednički rad i naših patologa i beloruskih i finskih na kraju krajeva, govori upravo o tome, sećate se da su govorili da su neka tela obezglavljena. Pa sećate se, evo sad ću da vam navedem šta je. Drugo, Guri nije valjda Guri toliko lud, on je ozbiljan čovjek. General, nije valjda toliko lud da zove televiziju da snima to što će da radi. Ako će ovo da radi? A gospodine Dačiću, kako vi u tom svetlu razumete primetbe, ovo je samo priča, ovaj velika buka u svrhu za unutrašnju potrebu u Srbiji, vlasti u Beogradu. Kako ja imam unutrašnju potrebu da pričam o ovom? Prije nego što uzim u tu temu... Međunarodna javnost nismo videli nikakve reakcije. Zato što neće... A ko da reaguje? Pa ko da reaguje kad su oni deo sve te priče? Pa čekajte, ali mislite stvarno da će oni da kažu e, jeste, mi smo pogrešili? Ali, gospodine Dačiću... Na izjavu o Velikoj Albaniji. Na izjavu o Velikoj Albaniji? Pa nije Voker rekao o Velikoj Albaniji, izvinjavam se. Evo, pošto ste vi iz Prištine, vi ste imali prilike da čitate. Da li je Edi Rama prvi načeo tu temu?
Jer je rekao, ako neće da nas prime u Evropsku uniju, onda će da bude Velika Albanija. Ujedinjenje Albanaca. Drugo, da li je rekao Tači to isto posle toga? Treće, da li je to rekao Musliju? I četvrto, pa jer ovaj predsednik parlamenta stavio albansku zastavu ispred sebe kao predsednik parlamenta Makedonije. Pa šta je to? Je li to za unutrašnju upotrebu? Samo, vi kažete o brojkama, o detaljima, nije bilo tako. Nije bilo 100.000, bilo je 11.000, svejedno. Bilo je 11.000 držaca. To je ogroman broj. A priznaćete da je velika razlika? Da je velika razlika, to kad se radi u brojima. A što su lagali? To je njeva stvar. Ali mislim, bitnije je to da kad govorimo o žrtvama, da imamo poštovanje prema žrtvama. Apsolutno. Vi kažete da moj stric je bio nedužni učitelj. On je egzekutiran ispred moje bake, ispred mog deda, ispred njegove dece. Napravljen je dokumentarac od ABC-a odmah nakon rata, to je prikazivan, ali on je egzekutiran samo zbog jednog razloga da se uplaši kolona. Da se ljudi koji su proterivani od Mitrovice, Drenice i svi ostali prema Albaniji, na svakom kilometru je bilo po neki zločin kako bi se ta masa proterala prema Albaniji. Moj stric je bio jedan od tih žrtava. I to ispred njegove dece, ispred njegovog oca i njegove mame, što znači moje bake i mog deda. To je zločin. Na takav zločin on je bio naoružan. I ispred takvog zločina mislim da ipak država Srbije, odnosno premijeri, vi kao zamenik premijera, trebali da tražite izvinjenje. Mi ne možemo sad da oživimo njega, ali trebamo dati poštovanje žrtvi. I kad govorimo nije bilo toliko broja, bilo je toliko broja, to je nepoštovanje prema žrtvama. A da se okrenem prema ovoj temi što vi kažete o Velikoj Albaniji, zašto je to... Istina je da je to tako rekao i Edi Rama. I mislim da je bio, verovatno bio pod uticajem droge. Istina je da je Tači rekao. Da, istina je i Tači. Sad ću da vam objasnim. I samo opredeljenje to govori stalno. Da, mogu da vam objasnim sve ako vas zanim. Zašto? Ja znam da Edi Rama ne voli ujedinjenje sa Kosovom. On to vidi kao opasnost. To što je on rekao, verovatno pod uticajem droge, je teo da, kako kažem, da blackmail, da ucini međunarodnu zajednicu, odnosno Zapad. Kako pod uticajem droge? Nisam razumio. Verovatno. Da se on drogira ili kako? Verovatno. Je li tako nešto, kad čovjek kaže nešto što ne misli i kad izlupi... Da branim Ramu od vas sa Kosova, stvarno nema smisla. Brani ga, jer mislim, on je zapravo svaka takva deklaracija koja želi da je protiv nezavisnosti Kosova, jeste protiv Kosova. I naravno i vi ste protiv nezavisnosti Kosova i ako je on tako nešto izjavio, a je izjavio, on je ucijenio Zapad koji je stvorio Kosovo kao državu. Eto, vidite da kaže da je Zapad stvorio Kosovo? Da, zapravo ne bi, bez podrške. Pa mi se slažemo onda u svemu. Bez podrške Zapada. Samo što je stvorio na lažnim motivima. A to druga što sam. I Srbija je stvorena pomoću... Meni je veoma međunarodne zajednice. Nije tačno. Srbija je stvorena krvlju u Prvom svjetskom ratu. Izvinjam se. Izvinjam se. Slušaj, pustite vi to. Što se tiče ovoga, žao mi je veoma zbog žrtava na Kosovu. Ja sam, kad sam bio premijer, predložio Tačiju da napravimo zajedničke spomenik i za srpske i za albanske žrtve. I svi koji su počinili žrtve nad civilima, nad građanima, počinili zločine, treba da odgovaraju. I tu nema nikakve razlike između nas. Izvinjavam se. Ja ovdje govorim sada o zloupotrebi događaja za bombardovanje Srbije. Zato što je to bilo potrebno da se pređe u višu fazu, a to je formiranje nezavisne države Kosova. A kad je reč o etničkom čišćenju, ja stvarno nemam ništa protiv da pričamo o podacima. Ali ja moram da iznesem
da 1981. godine, po Titovom popisu, i upoređujući vaš popis iz 2011. Evo reći ću ovo. U Prištini je bilo 43.875 Srba 1981. Po sadašnjem vašem popisu, 2011. ih je 430. Ej, to je 100 puta manje. Pa gde su Srbi? Pa čekaj, gde su Srbi? Recite mi, ako smo mi vas imali genocid, etničko čišćenje, pa kako sada vi ste imali tada 140, a sad imate 194.000? Samo da završim. U Uroševcu 81. godine bilo je 18.285 Srba. 2011. ima ih 32. 600 puta manje. U Peći je bilo 17.800 Srba i Crnogoraca. Hvala vam. Ne možete, hvala, molim vas da završim. Ne možete, ne možete toliko dugo čitati. Evo pa ja moram samo... Pa što je vas ne interesuju ovi podatke? Ne interesuju vas koliko ima Srba u Preći. Dobro, ali... U Preći ima 330 Srba. Ali ne možete pročitati 10 sad gradova, gospodine Dačić. Pa znate šta, ja mislim da su to veoma važne stvari. Mi Srbi upravo imamo taj problem sami sa sobom. Za nas ništa to nije važno. A šta vi sada želite u Savetu bezbednosti? Govorite o pravnim sredstvima, govorite o načinima da se... Olivera, vi znate kako radi Savet bezbednosti. Dođe Flora Čitaku i kaže, vi ste počinili etničko čišćenje i genocid. Vi sad meni ne date da ja pročitam ovo, a ja izvadim ovo i kažem, o čemu bre ti pričaš? O čemu ti pričaš? Je li ovdje bilo 40.000 Srba? Gde su Srbi? Dobro, gde su Srbi, recite mi, ako to nije etničko čišćenje, šta je? Neću zapamtiti toliko pitanja ako želite moj odgovor. U Prizrenu, ja sam rođen u Prizrenu. Znate koliko ih sad ima? 20 i nešto. Dobro, ali to je rezultat ove pogrešne... Šta, mi smo sami hoteli? Mi smo sami... Ne kažem, nisu Albanci svetinje, nisu Albanci anđeli, nego prvenstveno je pogrešna politika Srbije. I prema Kosovu, i prema Albancima. I to je odraz toga. A da vas pitam nešto, šta je bilo 81. godine? Je li bio tad Milošević? Nije bio Milošević, ali... Zašto ste demonstrirali? Ovo što vam da vam pričam šta je bilo 81. Pa znate zašto? To je bio... Vi ste hteli Kosovo Republika, ali kako bilo? Beograd i Tirana protiv autonomije Kosova. 81. Da, i onda to ste postigli... A nije 81. Nakon 9 godina to ste... Enver Kođa nije mogao da... Nije mogao s nama da bio je u lošim odnosima sa Jugoslavijom. Hajde da se vratimo temi. Dozvolite. Mislim da vi podcenjujete ovo što gospodin priča. Ovdje je reč o tome. Da li je to nešto što je Lo Voker lupio kao penzioner? Ili je reč o politici zajedničkoj platformi svih Albanaca? Nije a to je ujedinjenje svih pa, Albanaca. Dajte da vam odgovorim, ako Kosovo Republika 81. godine nije bio Milošević. Gospodine Radosavljeviću, da li se danas nešto promenilo u inostranoj javnosti kad je reč o shvatanju i razumevanju događaja iz prošlosti poput Račka i drugih zločina koji su i na jednoj i na drugoj strani počinjeni na Kosovo? Pa znate šta, ja sam posle Kosova imali smo jug Srbije. I ja sam tu imao priliku da upoznam mnoge oficire iz NATO-a, iz KFOR-a, sa kojima smo sarađivali zajedničko oko obezbeđenja administrativne linije, kopnene zone bezbednosti i tako dalje. I mnogi od njih su mi rekli, gospodine generale, mi znamo pravu istinu, ali politika naših zemalja je takva da mi tu politiku moramo da sprovodimo. Ja njih potpuno razumem. Mi smo bili u istom položaju. Oficiri vojske, policije, pripadnici vojske i policije sprovode politiku koju donese vlada jedne države, u ovom slučaju Srbije. Sigurno će se nešto promeniti. Posle svih ovih, evo, čekali smo 19 godina na ovu emisiju da kažemo kako je bilo. Ja sam o tome pričao u bazi NATO-a, u Stuttgartu. Pričao sam u Briselu. Međutim, što gospodin Dačić kaže, Zapad nikada neće priznati da su napravili grešku. Naravno, kao i oko bombardovanja Iraka i tako dalje. Jer oni su to uradili, oni neće da kažu mi smo napravili grešku. Nego će reći to je kolateralna šteta.
Međutim, evo, Gori, ono što je, međutim, ono što je važno... Dozvolite, gospodine Dačiću. Je li ima rovova u nekom selu? U svakom selu su, bili rovovi. Jel su u selu tradicionalno prave rovovi ili šta to? Svako selo Zemunice, ima rovovi, tako? Pazite, znači, postojala je naoružana vojska. Znači, naoružani su bili podeljeni u zone. O tome je stvar. Nisu bili civili. Nisu bili civili. Bila je borba sa OVK. Niko ne spori da su tu poginuli ljudi. Niko ne spori, ali nisu u pitanju civili. Znači, sve ono što je urađeno, sva i obdukcioni nalazi, Helen Ranta je rekla, kad se vraćala sa Kosova 99. godine, rekla je u Beogradu našoj ministru pravde tada da nikad nije bila bolja autopsija. Ali tada je utvrđeno da su svi oni stradali iz vatrenog oružja, da nije bilo osim problematične dve rane, da li su bile izbliza ili ne. To znači da su iz udaljenosti. Pa kako je to onda streljanje? I to je suština problema. Nema žena i dece, nema masakra, samo jedno telo je bilo obezglavljeno. Ali po izveštaju finskih patologa, životinje su odrubile glavu zato što je stajalo verovatno nije bilo krvi na gospodine Radosavljeviću, ono što je takođe važno je da do danas nisu rasvetljeni mnogi zločini i na srpskoj i na albanskoj strani. Zašto je to tako? Je li to pitanje političke volje? Nesposobnosti sudova, policije, tužilaštva? Sudovi i tužilaštva rade na osnovu dokaza. Mi imamo da je Ramuš Haradinaj oslobođen pred Haškim tribunalom. Zašto? Zato što nema svedoka. Tu su svi svedoci mrtvi. Imamo i drugih slučajeva takvih. Nažalost, ja isto kažem poštovanje za sve žrtve koje su nevino stradale. Ali imali smo primjera kada je NATO bombardovao da su gađali na putu Peć Đakovica, da su bombardovali, isto je vaša televizija emitovala u to vreme, snimak da su bombardovali kolonu Albanaca koji su išli na traktorima, koji su išli u kolima. Bombardovali su koji, rekli su, to je kolateralna šteta. Zbog čega do danas nije rasvetljen slučaj ubistva trojice braće Bitići, što opterećuje naše i odnose s Amerikom? To je pitanje za... Oni su ubijeni u Petrovom selu gde ste vi bili rukovodilac obuke u tom nastavnom centru i spekulisalo se u javnosti i o vašoj odgovornosti. O tome je govorio, ne znam da li ste se prepoznali u toj izjavi, američki ambasador. Šta vi kažete na to? Pa, znate šta, o tome neću da govorim jer je to pitanje za sudske organe. Pitanje je za sve ostale. Izvedeno je preko 150 svedoka. Nijedan svedok nije pomenuo mene. Pomenula me je jedna gospođa i pomenuo me je brat ubijenih. Meni je žao što je to tako bilo i što su oni na taj način stradali. Međutim, ja sa tim nemam nikakve veze. Nikakva saznanja niste imali? Ne. Znate šta, ja sam, kao što smo pričali malo pre o Račku, ja sam oficir. Oficir može da svedoči onome što je naredio, video i uradio. Ja ne mogu da svedočim o tome šta sam čuo. Čuli smo mi svi zajedno mnoge stvari. Pa evo, nema ništa. Ono što je važno, ovih dana je spekulisala štampa na Kosmetu o tome da su i Ahtisari i Madeleine Albright da su sada u pregovorima, odnosno bit će u pregovaračkom timu Prištine i tu će pregovori, tvrdi se, dobiti nekakav novi tok, dobiti jači uticaj Amerike kao što se namerava ostvariti. Što vi kažete na to? Je li to spekulacije ili su to stvarno utemeljene tvrdnje? Samo, ako ja sad govorim do kraja emisije, ipak ću biti u manjku na odnosu na moje sagovornike. Mislim, evo, gubite vreme, izvolite, gospodin odgovorite. Gospodin Dačić je napravio nekoliko pitanja koje će se reći da nije dobio odgovora. Ajde prvo odgovorite na ovo pitanje, pa ja nisam imao priliku da odgovaram na vaše pitanje. Ne znam da li će to, i ako bude, nema, mislim, šta bude. Svaki ima pravo da uzima nekog konsultanta da u pregovorima, da se uključe i tako. Mislim, to je, može i vlada Srbije da uzima konsultante, važne ljude, Tony Blair ili Madeleine Albright ili bilo kom. To je stvar srpske vlade. Uključivanje Amerike u pregovore nastavit ćemo.
Zatražio je i Ramuš Haradinaj i adresirao nekoliko zapaljivih poruka ka Beogradu. Samo da čujemo kratko prilog, pa nastavljamo. Ako žele da budu komšije sa nama, u redu. Ako neće, nije ni bitno. Oni će iz svog ustava morati da nas izbace. Uzeli su nam Niš, Toplicu i šta ćemo sad? Ako budem premijera, Kosovo bude u ustavu Srbije, onda ću pripojiti trećinu njene teritorije Kosovu. On Niš može da vidi samo tako što će videti Niški okružni zatvor i to iznutra. I to je jedino što on Niša može da vidi kada bude izdržavao dugogodišnju kaznu zbog zločina nad srpskim narodom. Ja verujem da u Briselu to ne mogu, zato tražim od Vašingtona da se vrati na Balkan. Vašington je dobar u završavanju stvari između Kosova i Srbije. Ako oni ne dođu da nam pomognu, onda bi trebalo ne da jednostavno čekamo, već da odradimo svoje poslove. Gospodine Spahiju, i danas na sednici Saveta bezbednosti je naglašeno i postavljeno pitanje da li je ovo retorika 2017. godine produktivna, kažu oni i sa jedne i sa druge strane. Sad ću, da, mislim, ne volim ovakvu retoriku i s jedne i s druge strane, ali svejedno hoću da objasnim zašto, šta je time Ramuš htio da kaže. 18 godina kad je rat završen, 18 godina kad je Srbija izgubila Kosovo i dan danas tretira u njenom ustavu. Ako Srbija tretira u njenom ustavu nešto što je izgubila prije 18 godina, onda je Kosovo možda uvrsti nešto što je izgubio prije 140 godina. To znači ulazimo u istoriju. Mi moramo da prekinemo jednom. Mi moramo da govorimo o budućnosti. Ne moramo, ako mi stalno se vratimo natrag, on to nas ne vodi nigde. Tako da mi moramo da prihvatimo činjenice kako je. A ako možete, ja mogu da vam kažem, ako možete vi oživiti mog strica, ako vi možete oživiti 11.000 ljudi koji su poginuli na Kosovo, možete i da vratite Kosovo u Srbiju. Ali to je gotova stvar. Ne možemo mi povratiti žrtve. Možemo samo se pokloniti žrtvima. Gospodin Dačić je rekao da to je rekao Hašima Tača. Ja sad slažem sa politikom Hašima Tača, ali on je uradio jednu dobru stvar. On je otišao i poklonio se srpskim žrtvama u Goraždevcu i tamo gdje je bilo ono u Grace. I mislim da je to treba da radi i premijer i predsjednik Srbije. Treba da ode i da se pokloni. Ima i u porodici Ješari ima i djete od jedne godine i dve godine i puno i takvih žrtva koji su od... Ja sam isto tako otišao ovdje u Beogradu, je bila jedna izložba, ne znam sve ćeš se biti. Mislim... Također, znači to apsolutno nije sporno, nemojte o tome da pričati. Ne, ono nije sporno, ali trebate uraditi. Trebate otići... Ali jeste li vi spremni, gospodine Dačiću, da napravite jedan takav gest? Vi trebate idete u prekaze i da se poklonite tim žrtvama tamo. Nećete da kažete da su to teroristi i da ovo. Nego trebate da se poklonite tamo. Ovdje prvo mi moramo da jednu stvar razjasnimo, a to je. A vi možete da kažete da je to za vas gotovo. Za nas nije gotovo. Zašto nije gotovo? Znate, vi kad se razvedete, kad ostavite ženu ili ona vas, niste se razveli dok ne završite neki proces. Pa kako vi to mislite da neko dođe sada i da kaže, evo, ovo je sad sve moje? Znate šta? Nemojte samo da me sad prekidate. Znači, vi ste uradili nešto što nigde na svetu nikome nije dozvoljeno. Osim vama. A to ste uradili zahvaljujući lažnom izveštaju Vokera i bombardovanju. A to je da jedan deo teritorije samostalno proglasi nezavisnost i svi mu aplaudiraju. E, što se Srbije tiče, to pitanje nije završeno. Mi želimo s vama razgovor i dogovor, ali ne prihvatamo to kao svršenu stvar. Da li mi sigurno nećemo da ratujemo? Ne pričam ja o tome. Ja govorim o politici, o diplomatiji. Treba tražiti rješenja za ljude koji žive i na Kosovu i u drugim krajevima Srbije. I nikakvih problema mi tu nemamo. Vi znate da sam ja dugo vremena i vodio taj dijalog u Briselu. Sada to radi premijer Vučić sa Mustafom i Tačijem. I to nije sporno. I na Kosovu će biti izbori i ne znam više ko će sada da vodi vladu. Ali sve u svemu mi ne možemo da se složimo da je to svršena stvar. A vi kad govorite o tome, reći ćete da za sve su krivi
vlasti 90-ih i ove akcije koje smo mi imali, ubistva i tako dalje. Pa što ste se bunili 81. Zato što ste hteli Kosovo Republiku. Pa nemojte sada da mi pričate, vi možda niste taj. Ali, da, ja sam bio dete tada. Jeste li spremni, niste odgovorili na to pitanje danas, 2017. godine, da načinite taj gest izvinjenja? Da li ste spremni da idete u prekaze da se poklonite? To nije ništa sporno. Pa ja sam predlagao, da se naprave zajednički spomenici žrtvama. Nisu hteli. Eto šanse da se naprave takvi gestovi. Nisu hteli ljudi iz Prištine. Samo neki minut reklama. Da li je u ovakvoj atmosferi moguće nastaviti dijalog Beograda i Prištine i koje su zapravo šanse Kosova? Šta vi mislite, gospodine Radosavljević? Vidite, to je više pitanje za moje sagovornike. To je političko pitanje. Ja mislim da će morati da se nastavi dijalog, ali kako i na koji način, to ipak zavisi od međunarodnog odnosa snaga, međunarodnih faktora, spremnosti Albanaca. A kada reč o svemu što se dogodilo u prošlosti, a u dobrom delu na Kosmetu ste i vi učestvovali, kakav je vaš stav, da li treba načiniti gestove izvinjenja, spomenike žrtvama, poštovanja na svaki način ili stalnim zapaljivim izjavama, plasiranjem? Da li danas moguće također plasirati neistine ili mislite da je došlo vreme da se one saznaju? U svakom slučaju, dijalog bi morao da se nastavi po meni. Treba se izvinuti svim žrtvama koje su bile tokom rata, ali to moraju da urade političari. Političari su ti koji donose odluku o početku rata, o miru, tako dalje. Kada dođe do naoružanih formacija vojska i policije, onda više nema pregovora. Da li vi kao bivši komandant mirno spavate? Mirno. Potpuno mirno. Gospodine Dačiću, dakle, je li moguć nastavak pregovora? U junu će na Kosovu izbori. Slušamo izjave kakve slušamo i rasprave kakve slušamo. Šta vi kažete? Znate kako, uvek na kraju krajeva mora da se vodi dijalog. Bolje je da ima dijaloga nego da ima rat. I zato nesumnjivo je opredeljenje Srbije da ćemo nastaviti da insistiramo na dijalogu. Mi smo i do sada insistirali na tome i insistirat ćemo i dalje. Srbija ne daje zapaljive izjave. Mi reagujemo samo na ovakve izjave. Mi ne želimo da i naravno ne želimo da dodatno komplikujemo situaciju. A međunarodna zajednica kaže izjave s obe strane. Pa njima je to najlakše. Pa to je simetrija, to je tako najlakše da kažu. Ali generalno treba nam neka ideja koja će nas voditi dalje u budućnost. Šta je to? I ta izvinjenja o kojima vi govorite, znate, meni je jednom Bakir Izetbegović rekao, i kad krenu ta izvinjenja, onda se posvađamo kome treba više da se izvini. U svakom slučaju, prošlost ne može da se izbriše, ali možemo da uradimo nešto na izgradnji bolje budućnosti i da tražimo zajedničke interese. Ja sam ubeđen da sa albanskim narodom možemo da nađemo zajedničke interese, ali treba da budemo pametni. I ne samo sa njim, nego i sa ostalim narodima, sa bošnjačkim, sa kraju krajeva i Hrvatima i svima drugima, jer mi smo svi ovde upućeni jedni na drugi. Dijalog nema alternativu. Mislim, svet na nas gleda, mi možemo da se svađamo ko je više kriv, ko je manji kriv, ali svet gleda da tu je regija gde ima mira ili ima nestabilnosti. Ako ima mira i stabilnosti, ima investicije. Ako nema, nema investicije. Niko neće da ulazi u tom da li su Srbi, Albanci, Kosovari ili ko su već krivi, nego jednostavno da tu nema mira i oni će pobeći odavde. Hoću reći ovo što mislim da je nepotrebno što srpska javnost se bavi time deklaracijama, nekim neozbiljnim deklaracijama i Dirame i Hašima Tačija. Malo gledate primjer Crne Gore. Ili deklaracijom o prekidu dijaloga koja je doneta u kosovskom parlamentu. Ja mislim da kosovski parlament i parlament, sam parlament se ponekad neozbiljno ponaša. Moram to istinski da kažem. Ali jednostavno, jel ste me prekidali ono što sam teo da kažem,
Izvinjavam se. Pričali ste o deklaracijama. Da, vidite Crnogoru, ona se ne bavi. Ne može biti Srbija više ugrožena od Crnogore ako bi to bile ozbiljne deklaracije. Ali oni u Crnogori znaju da to nisu ozbiljne i oni ipak se pametniji ponašaju nego javnost u Beogradu. Od svih tih deklaracija, mislim, samo i ono zmusliju je mislio ozbiljno. Jer ipak albanska manjina u Srbiji nije zadovoljna, a Srbija treba da radi da udovolji, da albanska manjina u Srbiju osjeća ovoj državu, da je ravnopravna prema njima i da je jednako tretira. Ja na to pozivam, uvijek sam pozivao da oni uvijek učestvuju u glasanju u Srbiju, kad god su nacionalni i lokalni izbori, kao što isto pozivamo Albance u Makedoniju da popravaju odnose sa Makedoncima, jer oni ne mogu imati bolji život ako su u stalnom konfliktu sa svojim komšijama, sa ljudima s kojim žive. Jer njima je u interesu. Ne postoji projekat Velika Albanija. Kosovo i Albanija sad su dve nacije. Mi smo dve različite nacije i nema, jako imamo isto, govorimo istim jezikom, iako govorimo, imamo možda donekle i naslijeđe zajedničko, ali deli nas 100 godina. I tako da ne možemo više, niti u interesu Albanije da se ujedini sa Kosovom, niti u interesu Kosova da se ujedini sa Albanijom. I ne treba da postoje ta bojaznost od te, od takve stvari, niti ona ikoga ugrožava. Da li tu priču treba izbaciti iz fokusa srpske politike? Ne, evo, kraj je emisije. Da li tu priču o Velikoj Albaniji treba izbrisati iz fokusa srpske politike? Pa mislim da ona ne postoji u fokusu srpske politike. Nju treba izbrisati iz fokusa albanske politike. Hvala vam lepo. Hvala vam lepo što ste bili moji gosti večeras. Hvala i vama što ste na gledanju. Izvinjavam se zbog promuklosti. Vama želim dobro zdravlje. Lagu noć.